Nemoj ništa. Pitate Miki, jel imaš limun, matora? Evo. Ovako veći, ja ili moj? Jesi probao? Nisam ga ni otvorila. Nemam, brate, to je jedan isti limun. Ami G ponovo radi. Dobar je. Samo bi tebi bio dobar da je XXL ili tako XL. A koji? SM. Ne vem koliki je. Pa. A pa dobro. Dobar je debel meka. Da, baš je dobro. Ono je topao. Ja vidiš njegova glava ovdje. Ti. Aj, stvarno. Bio bijeli, ali ko daje meni crni? No da, crni put. Starlet iz klozeta. Tomo je ta gangster iz Starleta. Aha. Linija. Kumu što je večeras obući? Imam ja one crvene što mi je dao Frano na džeparke. Vidjet ću, mislila sam ja dok se obući. Što ti stavim tamo? E, ajde, donesem vodu da popiš. Jesi bila tu kad je mene ovaj vređao? Dobro, znam Dejan mi je ispričao, a jesi ti mu šta rekla, nisi? Koplinska boca ti, kao da si građena koplinska boca i... Ja sam znao da će on to. On to ne možda preboli. Što je... Bi dupe bi dao da može se pomeri sa tobom da se druži. Ja samo kažem, večeras kad se napije, da ne dođe da pravi sranju. Znaš. Zato što je skrustrano i zato što je zaljubljen u tebe. Ja se ne bi umiješao da je on ostao ono kao krenuo da navodi, nego ti kreneš kao ko fizički izgled i da ponižavaš nekog ko nije tu. To sam rekao da je kao pivska boca. Kao buova nešto tu kao. Ja sam prvo mislao na početku da ne priča o tebi. Nije nam djelovano. Ma jest. Ne, ne su pričali Nevena. Da mislim za Nevena, zato isto tako vređa Nevena, ti ne čuš što je zvala. Sad mi reče. Sad mi reče to kako je vređa. Cura pomjerila. Mi svi pričamo o Nevena. I te kad je posle rekao nešto, u smislu prijateljstva i toga, evo onda smo kapirali da se bilo. A na početku se pričalo da se odnosilo kao da je na Nevena. Bio kao materijalista, manipulator, kao izdala bi, prodala bi. Mamu, ja. Pritom da si ti njega izdala. Što si njemu radila? Ja sam mislila da pričao za Nevenu, to je izdaje što su dole.
ima do dvorova sad. Da bi se družio, razumiješ. Jel tu ima da... Ali vjerujem da tamo ne bi se družio nikad u životu. On služi samo za sprnju. Da, kojem si daj mir. Znaš koliko su piva kupili večera za pivo? 29, 30. A ti sad zamisli šta može to da bude. Znaš, dođe da ga isprovocira mene ili njega ili bilo šta. Ja bi mu sad glavu otvorila, kuram ti se ne prežela ni od čega. Očan je provokator. Znaš kako kad se tako napio uzao pa baci ovako ovaj ovu kutiju od cigara kao pred moje noge, znaš. Pa me kad je bila od Karića Slava, dok je bila ona gužva, ne, ono je ovako počupa mene za kosu, ja uđem za njim u petru, što smo počupili. Po slučajno nisam znao da si ti. Ali brati, kažem kako on meni namerno tepa kad si ti tu, da ti čuješ. Mrcko, evo mrcko. A pazi, ja nemam komunikaciju, ja nisam ni na rođendan, ni šalj, ništa. On tu dođe do kreveta i tako, ja, znaš ono, to skinem iz kurca. Kako se zove, kine? I ti uzme, slušaj, danas, za me namerno podrigne za mene. A ja znam što on radi. A slušaj, i ja se okrećam ovako, on kao, jaj, da, mrcko ne voli. Ali on to ne kaže zato što misli, on to govori, kako ti kažem, kroz ironiju, kao, jaj, pa mrcko ne voli. A namerno to uradi, pa uzme ovako, pogodim, papirić, ovako, slušaj, pogodim i sve snage, ja to mrzim. Glađe glumica, pa gađe mene i pogleda kao, joj, da, zaboravio sam da si mrcko ti nervozan, kao uvek. Imaš sve to namerno podjevao. A ja namerno neću, ali kad ga budem ja spičala, jer ga ja čuvam još za Aleks što se desilo. A ja kad ga budem spičala, kad ja krenem, neće mu dobro biti. Ali ja ću ga navesti, ja ću ga, neću ja njemu biti Viki, ja ću ga navesti gore od Viki. Veruj mi. A što je najjače od svega, najviše koga poznaje ovoj kući je Nevena. Najviše. Nevena. Njega. E, znaš kako ploša žurka? Šta Nevena meni priča za njega? Ploša žurka. On mu naođe nas dvoje za ruletom, tamo ovako na šanku. Znaš kad kroz one crne naođe, osjetiš pogled. Znaš što ostane? On je sad vremen ovako. Ja sam rekla i Banetu. Sve ono kratka, hoće neće. Ja sam rekla Banetu. Oni mene kurde druši, ti s kim hoćeš sve. Ali isto mislim što mislim i za Dalilu. Kad je izvređao, onda Dalilu tako i Baneta. Rekla sam Banetu, tvoja stvar, neću da se mešam, radi šta hoćeš. Ali ne može, on se sad uhvatio za tebe. On bi tebe prodao za šačicu. Ovako bi te prodao. Ovako bi prodao. Uvijek se uhvate ljudi, jedni drugim odgovaraju takve. Znaš, uzijemna korisnika. Kao danas gledaju etikete, kao imam rebrasto ovde, Filip Len. Ja kažem, kako mu ne kažete da nije original? Kako mu ne kažete, druži, nemoj da lažeš, jednom on drugu rekao, svi normalan. Kao gledaju etikete, kao Filip Len original. 1800 evra košta original Filip Len jaka. Ja je negde kupila koju zarađujem ovde, pa kamoli... Da, litera, vidi se po etiketama. A bre, vidi se bre, po kvalitetu, vidiš na oko. Ako moćno izgleda po jakna, brate. Nije to ni važno, boli me kurac, nego me nervira to što mu se podvlađuju time. Da. Naprimjer, meni kad bi došao i rekao, evo mrcko vidi ovo original, ja bih rekao, nije, brate, nemo se jutiš, nije original. Ja mu rekao prva. Divljina. A meni kaže, kupuješ u tom butiku. Slučajno bilo, Sanja probavala neku trenerku, sećam se i ta neka gazdarica bila i to. Induks, nešto. Na bulevaru, mi tu živele kod Cire. Ma da, i za reklamu i... Ja ni ne znam koji, kad mi se setila na bulevaru, neš koliko imaš butika ti. Ovo, to ti je tačno ono zatvorsko ponašanje, on je tačno. Tako je isto, pošto ne može jačem da se prikloni, a onda kroz tu ironiju kao, a, dobar sam, a samo čeka trenutak da te, što ti kažeš, da ti izvadi šilo, da te nabije. Da. Sljeđa, pa da. To ti zatvorski ono. To su ti one jaje. Mene tako počupo na Slavi kod Karića. Ja sam tela danas njega da navedem, nego sam na Viki više skroz promenila i to, a tela sam danas sam se dvomila da li njega ili Viki. Pa ja kažem, vim ja po tebi. Ti napraviš sranje u gradu, u klubu, ali onda imaš ljude kojima si usepare, u kojima daš lajnu, ovo ono, pa oni skoče da te odbrane, razumeš? A nećeš ti, zato što si pička, znaš, čekaš, zicer. Samo se vi čuvajte. Ja izbjegavam sve njih. Vemo šta. E ja znam da ono će večera za napravi haos. Jer on pamti ovo što je bilo ovdje, znaš. Pa da. To su ti sitničavi, oni, znaš, ne prelaze oni to tako. Pa ako meni što pamti rođendan, on je došao ni popizao, on je bio modar. On je jedno rekao, Dini, kao za tebe me boli kurac, a ti kao da me ne pokažeš poštovanje. Ja kažem, ja tebe počnem poštovanje. Tri puta si me ti ponizio, pošto ti misliš, druže.
Marko, mene, ja sam jedu ti, mene ovakav odnos odgovara. Ja sam ti rekao što smo uzeli budžeta, kakav prema mene, takva ja prema tebe. Ma do. Nije on meni, brate, drugar, pa da ja peglam s njim odnose ili to što me boli kurac za drugar. Što mi zoveš od čorbotiše? I sedim, sedim sve vrijeme, čekam i rekao, pa komentariš nešto, koji pored mene nema nikog. Šta mi Ana rekla, šta mi rekla sad Anđela? Vrsta. Da je sinoć bila na krevetu, pojava kikice Ane. Bila čaprička, čorba Anđela, naša. I Ani prava kikice, okrenula se ka njemu. Kada čaprić je ispred nje. Znam kao zašto si se kao krenula kao tu. I on kao gleda mi i oni kao kreću da se smeju, kao flertuju. Kao, pa ne, kao nije stvarno da gledam u njega, kao i ovo. I Anđela tu kaže, ja to obacim sve, kažem, neću da te lažem. Stvarno, i kaže, stvarno da flertuju. I kaže mi, čorba i ona. Sinoću, ne, sa Alex. I kaže mi, ovaj, Ana mi kaže da posle toga joj je čorba rekao, sinoć, vidjet ćeš, kaže, pošto on zna kao da se Ani sviđa, to kao vidjet ćeš, da sam ja, kaže, čist. Kao ovdje bit će ti jasno, kaže, za dan, dva, a kako se zove, ali kao kako mi je nešto objasnila, kao ali nešto margarin ili zaprška u smislu kao, ali da druga strana nije. Ona danas da li je, samo što nije zaplakala, smorila se, skenjala se, pitala ja se što se. A? Sjebalo se. Dobre. Si htjela kom? Matora, takva je takva stvar, ne bi da ti izgubim kod prijatelja. Prosto je ovim s tim ličkom gdje imam komunikaciju. Ja nju nijednog trenutka nisam zabranila. Nego je ona mene navela da razmišljam i govorila kako on muva. I kako se to dešava i kako on meni loš prijatelj. I čekaj, manje od 24 časa nemamo komunikaciju, ti ja i ti ideš komuniciraš, flaštoš sa njim. Pa sigurno nije mene u inat. Eto, nema sad s kim. Aha. Pa zato se ona isjevala. To je bila fora da me lagano smiri priču sa čorbom, da me distancira i onda postepeno da pre nama zove. Kako si bila kad je dala pare? Juče se s tom medikari izjelio neko 100 dinara. Nešto je jutro kad je. Danas. I sastavim kod. Danas si, da, danas si to bilo. Ajde, da legim. A još ispušite još jednu? Ma neću, Lani, jednu idem. Ej, popivite. Danas me drvo probudilo. Ajde, popi vitamine. Neću, idem da spavam. Ajde, me popi. Neću, stvarno, ajde, moram ju vjeci. Ajde, me zapati. Nemam ju jebati, neću da pijem, popit ću. Popi za kosu. Popi, ba, jedan. Popit ću večeras. Popi sad. Nisam dijete. Jebi ga, nemoj piti. Bola me kurac, nemoj mi se žaliti ni za kosu, ni za četku. Jebe mi se. Ajde, pali. Ona si mi pokazala šta ti je otpalo, bola me kurac.